No, i na znanje bit će u prilici nešto i da zarade. Samo na putu do uspeha vreba ih samo jedna osoba, a to je tragač. I potra može da počne. Dobro večer, dobrodošli. Ovo je kviz Potara. Pitamo se na početku da li naš novi tim može da pobedi nekog od naših iskusnih tragača i tako dođe do nagrade. Iskreno se nadamo da oni to mogu. Za početak, kao što je red, treba da se malo bolje upoznamo. Božidar Šćepanović, 33 godine, dolazim iz Ratkova, tehnolog. Vladan Zarić, 56 godina, Beograd, arhivar. Maja Spasojević, 30 godina, diplomirani politikolog, iz Valjeva sam, trenutno živim u Beogradu. Dobroveče svima, Nemanja Mihajlović, 27 godina, ekonomista iz Rume, trenutno živim u Novom Sadu. To je naša večerašnja ekipa, upoznali ste ih kratko. Dakle, jedan po jedan treba da odigraju prvu igru i tu zarade nešto novca. Taj novac treba da odbrane od tragača u drugoj igri. Novac treba da prenesu preko ovih polja, ovih stepenica do zajedničke kase. Takmičar koga tu sustigne tragač, gubi zarađeni novac, biva izbačen iz igre. U protivnom, ukoliko izbjegne tragača, onda ima šansu da u finalnoj poteri odigra i zaradi i na kraju sve to podeli sa svojim timom. Prvi će nam se ovde predstaviti Božidar. Evo Božidara kao prvog ispred svoje ekipe. Božidare, šta ste po struci, kažete? Tehnolog. Tehnolog? Da. Radite kod sebe kući, ili tako? Da, radim, poljoprivredno se bavim na porodici. Šta konkretno? Pa maline, jagode, pčele. Pčele? Da. Jeste ekspert za sve to ili uz roditelje? Pa, da tako kažem, doučavamo se. Doučavate? Da. Kad imate vremena da se pripremate za kviz? Jeste imali vremena? Zimi. Zimi ne radi, pa tako je. Ko vas je uopšte prijavio da se pojavite ovde kod nas u Potara sami? Prijatelji i porodice. Posle igranja kvizova po društvenim mrežama, mene su odebrali kao predstavnik. E, delegirali ga iz baze, tako se kaže. Baš da. Dobro, možemo da igramo prvu igru? Možemo. Dobro, brza pitanja za Božidara. Svaki tačan odgovor doneće mu 10.000 dinara i njegovo vreme neka počne sada. Koliko je slepih miševa u naslovu zbirke priča Agate Kristi? 13. 3. Koji hemijski element sa simbolom F je najreaktivniji od svih? Fluor. Tačno. Kojom engleskom rečju zovemo boksersko borilište? Ring. Tačno. Koje je nacionalno voće Indije? Dalje. Mango. Koje je posljednje slovo grčkog alfabeta? Omega. Tačno. U Bajaginoj pesmi Kad hodaš? Ne. Mesec je bleda fleka boje čega? Cimeta. Tačno. U prevodu sa francuskog Crveni štap? Kako se zove glavni grad Luizijane? Dalje. Baton Rouge. Da li je u nazivu filma Emira Kusturice mačka crna ili bela? Crna. Tačno. U kojoj državi se nalazi Asuanska brana? Egiptu. Tačno. Kako se naziva izbacivanje lave, kamenja i gasova iz vulkana? Tačno. Koji slavni bokser je odbio da bude mobilisan za rat u Vijetnamu? Muhamed Ali. Tačno. Koji turski veliki vezir je sagradio most iz Andrićevog romana na Drini Ćuprija? Nehmet Sokolović. Tačno. Koja sila djeluje suprotno od centripetalne? Centrifugalne. Tačno. Kojim prirodnim brojem, osim jedinice? Vrlo dobro, Božidar, dobro ste se snašli u prve igre, zaradili ste 100.000 dinara, dali 10 tačnih odgovora. Očekivali? Pa, da kažem da i nisam baš. Pa, čudo bi bilo da ste to i očekivali i postigli. Dobar rezultat, idemo u drugu igru. Evo nas kod druge igre, gde će Božidar i neki tragač, neki od ponuđenih, odgovarati na ista pitanja, dobit će i ponuđene odgovore, bit će lakše nego u prvoj igri, da li tako, Božidare, to znam. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, dobro, ne zna se nikad. Prvo da vidimo ko bi to mogao biti od naših tragača. Imamo tri tragača na raspolaganju. Recimo, Milica Jokanović, princeza od znanja, u njenom kraljevstvu ne postoji pomilovanje. Pa onda, Žarko Stevanović, svetski šampion znanja. Svako takmičenje protiv njega pretvara se u večiti derbi. Ili možda Milorad Milinković, mister veliki. Za njega se nikad ne zna šta misli jer je uvek mrtav ladan. E sad, Božidar na kraju, kad je odgledao zajedno sa mnom ove likove, kaže koga bi on najviše ili možda koga bi najmanje želeo preko puta. Pa, najviše bi želeo Milicu. Najviše? Da. Imate li neki privatan ili ovako društveni razlog? Sva tri tragača su izuzetno potkovana znanjem, tako da sa tog aspekta sve zavisi samo od mog znanja. A Milica će ipak biti najprijatnija pojava od sve. Vi ste ženjen ili? Nisam, slobodan sam. Dobro, dobro. Da vidimo ko nam je tragač. Dobro.
Dobro večer, Božidare. Nije Milica. Danas ne ispunjavamo želje, što vam kaže. Možda sljedeći put. Možemo da krenemo da se malo nagodimo za ovu svotu. 100.000 dinara, veliki iznos koji donosi Božidar iz prve igre. Ako pomerimo 100.000 dinara korak dalje od tragača, koliko će nam on ponuditi? 30. 30. Ili možda korak bliže. Veliki rizik, ali on zato nudi? 300. 300.000 dinara. Evo, pogledat ćemo kako sve to lijepo izgleda na tabli, crno na belo, a onda se vi okrenete na levo krug, pa vas savjetuje tim. Vladane, šta vi preporučujete? Koji je vaš savjet? Odigrao je vrlo dobro ovu prvu igru. Čini mi se da je i koncentracija tu. Suma od 100.000 je veoma lepa. Ukoliko misliš da možeš da ideš na višu sumu, izvoli i uradi to. Dakle, vi ipak preporučujete 100.000, ako se dobro razume. Dobro. Majo, vi šta kažete? Pre kviza, kada smo pričali, rekao si da svako treba da proceni trenutak kako se u tom trenutku osjeća. Ukoliko nakon ove prve igre ovako sjajno odigrane osjećaš da možeš višu sumu, idi, ali nemoj osjećati pritisak s naše strane. Ukoliko želiš da ostaneš na 100, mislim da imaš našu podršku. Odlično. Kažite, Nemanja, vi. Pokazao si širok spektar znanja. Deluješ mi dovoljno spreman da uzmeš goluba na grani. Aha, ali su vas nahvalili ovi vaši iz tima. Imate li sad izbora ili ćete, šta ćete u stvari uraditi? Pa, da je golub gore, da je golub na grani, ali kažu bolje 100.000 vrabac u ruci nego golub na grani. Znači 100.000, ako sam dobro razumio. 100.000. Dobro, sklanjamo onda 30.000 i 300.000 sklanjamo. Sa dobrim, ako rekao bih, znanjem i u dobroj atmosferi, Božidar igra drugu igru. Pa, Potera, neka krene. Kao što sam rekao, sada dolazi ona igra gdje se igra dosta sporije i nema brzanja. Pritiskate tastere, imate ponuđene odgovore. Božidar, možemo da krenemo? Možemo. Dajte prvo pitanje. Koja ženska teniska reprezentacija je u periodu od 2011. do 2016. godine 5 puta osvajala Federation Cup? Sjedinjene Američke Države, Rusija ili Češka? Dosta brzo ste pritisnuli. Kad ste imali vremena da razmislite? Ne pratim tenis, tako da mi nije poznato. Čista sreća sada? Pogađanje. Da vidimo kako stojite sa srećem ovoga puta u ovom izdanju koji za Pottera. Za sad, dobro. Tragač prati tenis onoliko koliko treba. Toliko, za toliko, da. Božidar je samo opušteno. Slobodno se okrenete prema meni kad priča. E, tako. Idemo na sljedeće pitanje. Forseti je bog pravde i izmirenja u čijoj mitologiji? Egipatskoj, nordijskoj ili indijskoj? Ovdje ste sigurniji u svoj odgovor. Ali ne, potpuno si, ne zvuči mi ime, ni egipatsko, ni indijsko. Znači nordijsko. Nordijsko, mada mi nije poznat. Mm-hmm. Pratio sam dosta nordijsku mitologiju, nije mi poznato ime, ali... Od sad će vam biti jako poznat. Odgovor je taj. Vrlo dobro. Tragač odgovorio. Pravda, izmirenje mi nekako najviše liče na nordijsku mitologiju, bez obzira na ime. Dobro su se snašli u prva dva pitanja i tragač i naš takmičar i možemo da nastavimo dalje. Švajcarski gradovi La Chaux-de-Fonds i Le Locle nalaze se na UNESCO-voj listi svjetske baštine kao centri proizvodnje čega? Sira, čokolade ili satova? Šta ste rekli? Čokolade. Vi ste tehnolog? Da. Da, to vam je blisko. Pa nisam prehran, ja sam hemijski tehnolog. A, hemijski. Ali mi je... Satovi mi više vuče na nemačko, sir, švajcarsko, bilo bi previše lako da probamo sa čokoladom. Hajde da probamo, po svemu su poznati. A najviše po satovima. A odgovor tragača je? Satovi, jel? Pa, zato što za sira znam gdje je, za čokoladu onako, ali ovo mi baš nepoznato, pa sam onda rekao aj satovi. Još tri tačna odgovora nam trebaju, Božidare. Idemo na sljedeće pitanje sada.
Kako se zvao najveći slikar nemačkog romantizma, autor slika Lutalica iznad mora magle i more leda? Matijas Grinevald, Kasper David Friedrich ili Albrecht Altdorfer? Odlučili ste se za Kaspera, Davida Friedricha. Pošto niste sigurni niko jedno. Nisam siguran. Da vidimo da li smo imali sreće sada. Vrlo dobro, vrlo dobro. Odgovor tragača. Kad ne znaš ti ti ben. Šalim se. Ovo je bilo ipak na znanje, rekao. Da, naravno, šalim se. Dobro, dobro, napredujemo. Božidare, imate moju podršku, vidim da znate. I odmah mi olakšavate posao. Idemo na sljedeće pitanje. Francuska modna dizajnerka Sonja Rykiel bila je poznata kao kraljica ružičastog štrikanja ili čizama. Da li ovo znate ili znate na sreću? Ja sam malo čas rekao, vidim da znate, ali vas u stvari više sreća hoće da posluži. Da vidimo da li smo sad ponovo bili miljenici sreće. E pa nismo. Štrikanje. Ne ide mi sa Francuskom. Ovo stvarno mi nije jasno kako ovo niste znali, oko štrikanje. Šalim se, naravno. Idemo na odgovor tragača. On je znao. Nisam znao, nego sam... Nije sad samo stvar s B, nego sam odbacio ovo ružičast, kraljica ružičastog. Pa i kraljica čizama, vjerojatno bi čuo za nju da je kraljica čizama. Pa mi je ovo bilo najsumanutije, pa rekao je pravo. Treba se snaći i kad ne znaš. Eto, to je to. Dobro, u toj igri on je jako vešt. U toj situaciji. Idemo sada, pazimo, jel tako, Božidare, pazite sada, jako je blizu, ne smemo da pogrešimo. Desa Glišić bila je jedna od naših prvih i najpoznatijih karikaturiskinja, matematičarki, operskih pevačica. Hajte, recite nešto u svoju odbranu. Isto. Isto kao i prethodni slučaj. Pa, pretpostavljam da nije matematičar, kao da li je pevačica ili karikaturistkinja. Da vidimo. Odgovor je... Dobro ste došli do odgovora. Kako god bilo. Odgovor tragača je... Nije pogrešio od početka. Ne, dobro. Ovo i ne mogu da pogrešim, ovo znam. Bio baš u Politiknom zabavniku neki, mislim, pre rata tamo neki strip. I ubijam se sad da pokušam setim kako se zove, ali ne mogu setim kako se zove strip. Dok ste vi raspravili... Dara nije gara. Jel da? To je, pa da, to je Dara nije gara, tako je. Pa kad ne znate, pitajte mene. Idemo na sljedeće, možda i posljednje pitanje za Božidara. Šta proučava sfragistika ili sigilografija? Mahovine, pečate, društvene igre. Ma Božidare, čini mi se da ste sada znali. Pa, sigil mi zvuči na znak, tako da sam pečete. Ja ću da odahnem ako je ovo tačan odgovor. Sve vreme sam bio nekako na ivici zajedno s vama. Ajde da vidimo da li je odgovor tačan. Bravo, Božidare. Svaka čast. Šta imate da kažete? Nešto. Baš dobra borba. Božidare, odmorite, pripremite se za finalnu poteru. A ovde sada treba da se pojavi Vlada. Sljedeći takmičar, kao što sam rekao, Vladan. Čime se vi bavite, Vladane? Pa ja sam po zanimanju arhivar. Međutim, to je neko, valjda, prokletstvo, usud tog našeg srednjeg usavrenog obrazovanja. Maltene sam se najviše time bavio. I uvek kada me pitaju, ja imam problem da objasnim čime se bavim. Pa šta to znači? Znači, otprilike sve i svašta. Sve i svašta? Tako. To su neki knjigovodstveni poslovi. Knjigovodstveni poslovi, saradnja sa drugim preduzećima i tako. I mislim da smo se već sreli ovde na ovom mestu. Pre neke dve, tri godine. Dve, tri godine. Dobro. Kakav je mi tada bio bilans? Milica nas je stigla. Je li tako? Da. Dobro. A prošli ste do finalne potrebe? Da. Ne bi bilo zgorega da to ponovite i sada, pa šta bude bit će? Potrudit će. Možemo da igramo prvu igru? Naravno. Evo, Vladan je spreman, njegovo vreme neka počne sada. Ko se nalazi na našoj novčanici od 100 dinara? Nikola Tesla. Tačno. Koji glavni grad leži na reci Seni?
Paris. Tačno, po kom komunisti je nazvano nekoliko gradova po imenu Dimitrovgrad? Georgi Dimitrov. Tačno, koji svetac se kod nas slavi 19. decembra po Gregorijanskom kalendaru? Sveti Nikola. Tačno, Primož Trubar se smatra autorom prve štampane knjige na kom jeziku? Slovensko. Slovenačkom. Koji Šveđanin je režirao film Persona? Ingvar Bergman. Tačno, kako se naziva menjanje glagola po vremenima i licima? Konjugacija. Tačno, dovršite naziv narodne pesme Jutros mi je ruža. Procvetao. Tačno, kojim sportom se bave srpske reprezentativke Saša Čađo i Aleksandra Crvendakić? Košar. Tačno, za koju državu je karakteristično muško ime Janez? Slovenija. Tačno, Parana je druga najduža reka kog kontinenta? Azijskog. Južne Amerike. Koja medalja se u sportu dodeljuje za treće mesto? Bronzana. Tačno. I vi, Boga mi kao i Božidar, doguraste do 10 tačnih odgovora, 100.000 dinara. Je li to bolji rezultat nego kad ste prvi put bili u poteri? Da, da. Pripremili ste se. Hajde, recimo da je tako. Idemo na drugu igru. Dobro večer, Vladane. Dobro večer. Meni ste vi poznati, da li slagalice ili od negde tako? Ste bili dobri? Recimo i odatle. Dobro, dobro. Dobro, ajte da vidimo 100.000 dinara koje donosite iz prve igre. Da vidimo šta će se desiti. Ako se pomerimo korak dalje od tragača, koliko nudi? 30. 30. Ili korak bliže tragaču, pretpostavljam 10 puta više. E, sad ćemo malo drugačije. U stvari nećemo, isto 300. 300.000. Ja sam mislio sad će da povećava, inače... Pa i ja. No, dobro. Ajte da vidimo, okrenite se, pa da malo časkate sa timom. Božidare. Pa, uradi isto kao i ja. Majo, šta vi kažete? Ja se slažem sa Božidarom. Mislim da je nakon ovih 100.000 koje već imamo u kasi, bolje da i vi donesete još 100. Nemanja? Znanje svakako posjedujete, ali ovo je dovoljno respektibilna cifra. Dakle, 100.000 i vi kažete? 100.000. Pa, svi su jednoglasni u toj oceni i proceni, a vi kažete šta? Pa, hajde, bit ćemo tim, kažem. Mislim da je ta suma od 100.000 zaista vrlo lepa. A jedno pitanje, makoliko se činilo ovako da nije nešto posebno, da. Mislim da baš i nije tako. Tako da ćemo ostati na ovih 100.000. Dobro, 100.000 ostaje na našoj tabli, za to ćemo se boriti. Potera može da počne. Vladane, želim vam puno sreće. Bodrimo vas, mi smo uz vas, tim i ja, protiv tragača. Pa valjda ćemo ga pobediti, valjda ćemo umaći. Pokušat ćemo. Idemo na pitanje. Koji element je prvi otkriven posle antičkog doba, to jest hemijski putem? Sumpor, fosfor ili fluor? Nešto ste morali pritisnuti ili... Otprilike da je tako. Ajte onda odmah da vidimo da li smo imali sreće. Za početak, ne. Morat ćemo na znanje. Odgovor tragača je... fosfor. Prvo, bio sam siguran da je sumpor otkriven u antici, a mislim da sam čuo neku priču, ima neka veze sa nekim kostima koje su svetlele kad su ih našli. Mislim da tako nekako su otkrili, da. Ali nema veze. Dobro, tako nekako je on i odgovorio tačno. Idemo na sledeće pitanje. Koji ruski umetnik je svojom izložbom sa preko 400 slika inspirisao Musorskog da komponuje svitu slike sa izložbe? Viktor Hartmann, Karl Faberge ili Ivan Šiškin? Opredelili ste se vi za Viktora Hartmana. Ne znam zašto, ali čini mi se da negde imam taj podatak. Ja mislim da je Viktor Hartmann. Da vidimo, odgovor je... Imali ste negde, kažete, taj podatak i evo ga u pravom trenutku je iskočio. Mislim da sam ga skoro pročitao negde, taj podatak. Odlično, odlično. Odgovor tragača, da vidimo. On je išao eliminacijom. Pa i ne eliminacijom, mislim, Faberge očigledno, naravno, nije. A kažem, njega smo odmah isključili. Ali da, imao sam ja taj neki podatak. 100.000 dinara i dalje na tabli, još 4 stepenika pa smo završili. Imamo još dosta da igramo. Dajte pitanje. Koji naslovni lik je proslavio glumca Ralfa Macchia, dok je njegovu žensku verziju tumačila Hilary Swank? Karate Kid, Robocop, Superman.
Karate Kid? Da. Dovoljno, kratko, jasno. Tako je. Dobro, tačan odgovor je... Karate Kid. I da vidimo kako je odgovorio na ovo naš tragač. Šta je on rekao? Robocop. Eto, pogreši čovek. To je sopstvene oblasti, to tako obično je. Nastavak, sledeće pitanje. Koji od ovih romana je napisan više od 100 godina pre druga dva? Robinson Crusoe, Alisa u zemlji čuda, Avanture Toma Sawyera. Teško je sad ovo pitanje, prosto treba da se čovjek... Možda po temi, možda po temi, ali i to je. Nije zahvalno. Nešto smo morali pritisnuti. Odgovor, Alisa u zemlji čuda je... Netačno. Robinson Crusoe. Odgovor tragača. Crusoe. Dobro, ovo je bali jednostavno. Pa ja mislim da je on 1700 i neka. Tako nešto, 600 i sve čak. 1719. godine. Tako nešto. Sljedeće pitanje. Koja je jedina južnoamerička zemlja koja se celom površinom nalazi južno od južnog povratnika? Da li Urugvaj, Čile ili Argentina? Čile. Sad je trebao čovjek sebi da stvori sliku u glavi pa da vidi. Rekao bi Argentina zato što ide skroz do maltene južnog pola. Ali vidimo da li je Argentina ili Čile ili Urugvaj. Samo Urugvaj, ko bi rekao. I odgovor tragača? Urugvaj. Urugvaj je ubedljivo najmanji od svih. Ja sam tako računao. I ovi su baš ozbiljno veće države, jedna i druga. A Čile je kao glista, onako. Ali je kompletno uz obalu, da. Pa da. Borimo se do samog kraja, je li tako? Da, dobro. Ajmo, Vladane, idemo na sledeće pitanje. Da odmaknemo. Koji grad je od 1861. do 1865. godine bio prva prestonica Ujedinjene Kraljevine Italije? Torino, Milano ili Firenca? Vladane, rekli ste Torino. Yes. I? Jeste zadovoljni odgovorom? Pa i nisam. Da pogledamo da li je odgovor tačan. Jeste. Malo sreće, nije na odmet uvek. Pa pokažite to malo, onda ste zadovoljni ovim odgovorom. Da, da, jesam. E, pa i ja sam zadovoljen pored vas. Dobro, odgovor tragača. Torino. Da. Znao sam to, da. Sljedeće pitanje. Koji od tri reda starogrčke arhitekture je posljednji nastao i ima najviše ukrasa? Dorski, jonski ili korinski stil? Rekli ste i korinski. Korinski, da. Dobro, delujete da znate. Pa nadam se da je tako, kažem, ako bih rekao da znam, lagao bih, ali se zaista iskreno nadam da jeste. Sad ćemo mi to proveriti. Vrlo dobro. Kako je odgovorio tragač? Kod njega to ide. Da, veruj mi, uvek sam mešao dorski, jonski, korinski, ali svakako kad se ide redom, korinski je uvek poslednji, kad se kaže. Sjećam se da nas iz likovnog smo to učili u srednjoj školi i to je dorski, jonski, korinski. Ali da li je to jonski, dorski, korinski ili dorski, jonski, korinski? Mislim dorski, jonski, mislim da je ovo pravilan redoslov. Jes. I još jedno pitanje za Vladana, pa da čekamo finalnu potvrdu. Ja to priželjkujem. Da vidimo. Koja zemlja je prvobitno izabrana za domaćina svjetskog prvenstva u fudbalu 1986. koja je na kraju održana u Meksiku? Kolumbija, Čile ili Peru? To je Čile. Ko bi ga znao? Da, po meni da. Peru zaista odbacio odmah. Kolumbija? Sada Kolumbija. Moguće da je kao neko iznenađenje, zaista ne znam taj podatak. Dajte da utvrdimo gradivo, da vidimo tačan odgovor je...
A nije Čile, nego Kolumbija. Zaočekivati je da ovaj podatak on ne zna. A ja imam predoćaj da on ne zna. Ajde da vidimo. Pogrešit će ovde, znate. Nemoguće. Kad je futbal u pitanju tu... Tu on sedi, ne smije da dozvoli grešiti. Da, moram da kažem, da, ja grešim samo kad je moja struka u pitanju. Ovo sve ostalo mi je dobro ide. A što se ovog tiče, ja sam išao vodio sam se time da Kolumbija ima najrazvijeniju infrastrukturu, ima najviše velikih stadiona i cenio sam da kao bi bilo logično. A nestabilni su sve tri zemlje. Mada nije nevredno bi ikom palo napomenu da u Peru organizuje svetsko prvenstvo. A Kolumbija je dovoljno i velika i ima tu dobru infrastrukturu. Dobro je bilo, Vladane, nemojte se slučajno deprimirati zbog ovoga, već ste jedan put bili, prošli ste. Sad ste tu došli sa Milinkovićem u duel oko futbola. Ko će protiv njega u tim njegovim temama? Evo vama ruka, svako samo napred. Hvala. I sljedeći takmičar je sada Maja. I sada Maja, koja je po obrazovanju, odnosno po struci, šta? Diplomirani politikolog, mada imam i završen master na Fakultetu organizacionih nauka. A čime se bavite, kažete? Trenutno radim u jednoj međunarodnoj IT kompaniji. Kažite mi šta možete ovako da izdvojite što bi bilo interesantno van posla, pustite posao. Pa kao mlađa sam se bavila folklorom, odnosno da budem precizna, svirala sam violinu u Narodnom orkestru Kulturno-umetničkog društva iz Valjeva. Volim da putujem, da se družim, volim da kuvam. Koje ste zemlje obišli? Mislim da je najdalja država u kojoj sam bila Rusija. Bila sam u Maroku, bila sam u Turskoj, u Španiji. Gde u Rusiji? Španiji, pošto ajde da kažem, tamo se bolje snalazim nego da vas pitam za Maroku. Bila sam na jednom jezeru Seliger, na jednom međunarodnom kampu 2011. godine. To je trajalo nekih desetak dana. Jedno onako zaista mesto sa očuvanom prirodom. Kako se snalazite u prirodi? Dobro, s obzirom da sam odrasla na periferiji grada, okružena životinjama. Jedan od lepših krajeva naše zemlje, Valjevski kraj sa rekom Gradac i tako dalje i tako dalje. Da igramo prvu igru. Može. I vreme za Maju, neka krene sada. Dovršite naziv pesme Katarine Velike, Ti si sav moj... Bol. Tačno. Koja serija Davida Linča je 2017. dobila nastavak? Dalje. Twin Peaks. Šta je pisalo na zlatnoj jabuci koju je Erida bacila pred Hjeru, Atinu i Afroditu? Dalje. Najlepšoj. Mastif je tipa koje životinje? Tip koje životinje? Dalje. Psa. U kojoj državi se nalazi važna luka iz Drugog svjetskog rata, Narvik? Holandija. Norveška. Kojom francuskom rečju zovemo deo ulice kojim se kreću pešaci? Trotoar. Tačno. Koji pop-art umetnik izradio seriju portreta Mao Zedonga? Dalje. Warhol. U kom veku je Sankt Peterburg postao ruska prestonica? U 18. Tačno. Koja Andersenova junakinja se u crtanoj ekranizaciji zove Ariel? Sirena, mala Tačno. Sirena. Tačno. Kako se zove rodno selo Vuka Karadžića? Tršić. Tačno. Kako se naziva pravni zastupnik ili branilac optužen? Advokat. Tačno. Koji film sa Hugh Grantom je nazvan po uobičajenom trajanju trudnoće? 9 meseci. Tačno. Iz koje zemlje? Dobro, ispliva ste u početku, nešto nije bilo baš, što kažemo, sigurno, ali zato 7 tačnih odgovora, 70.000 dinara, to je dobro. Možemo da idemo odmah na drugu igru. Ćemo. Dobar večer, Maja. Dobar večer. A vi ste iz Valjeva? Tako je. Jako lep grad. Hvala, tri reke, jesam. Ako se ne varam. Molim? Tri reke. Pa... Gradac, Kolubara i šta beše na treći? Jadar. Ne, Jadar nije. Jadar, nije. Obnica, Jablanica, Ljubostinja. Ima ih više, ali Kolubara i Gradac su najveće. Da, dobro, dobro. Dobro, lepo. Da, igramo igru, 70.000 dinara. Vredno zaradila Maja u prvoj igri, a onda dalje sa ovom svotom vidjet ćemo šta će se desiti, da li će krenuti s ove pozicije. Pre svega da čujemo donju svotu, jer naš tragač ume da bude džentlmen kad su dame u pitanju u ovoj situaciji. Da, budući da dama radi u međunarodnoj IT kompaniji, cenim da zarađuje dosta novca, tako da njoj ovo ništa ne znači, pa ću da joj dam 30.000. 30.000. Eto, sad je uzeo u obzir neke druge stvari, dobro. A jedan korak bliže tragaču. Pa tu ću biti džentlmen bez obzira na osvojenu sumu, daću vam isto kao i muškarcima, dakle 300. 300.000, dobro. Evo, u timu su još Božidar i Nemanja. Božidare, šta vi sada kažete? Ostani na osvojenoj sumi. Kratko i jasno, zapomaže prosto Božidar. Nemanja, vi? Najbitnije je da se vratiš na poziciju, tako da ostane na istoj sumi.
Dobro, jasni su. Da, izvinite, ako je najbitnije da se vrati, neko uzme 30.000. Da će sigurno se vrati. Ja mislim da nije ona taj tip, ali ajde. Da je donja ponuda malo bila jača, mislim da bih je prihvatila, ali zaista ne bih volala da igram za 30.000, tako da zadržat ću se na onome što sam osvojila, pa šta bude. Potera može da počne. Majo, imate li neka iskustva sa kvizovima? Ne, ovo je moje prvo iskustvo. Možda nešto u školi kada nije bilo, naravno, televizijskog tipa, ali ovako nešto ne. Otkud to da dođete u ovaj kviz? Pratila sam ovaj kviz iz sezone u sezonu i na kraju ove godine mama mi je rekla ili se prijavi ili ću ja da te prijavim, tako da eto, ovo je za mamu. Pozdravimo majku sada na početku. Jedan pozdrav za... Pozdrav za mamu. I da krenemo sa pitanjima i želim puno sreće. Evo kreću pitanja. Koje godine je sagrađen Berlinski zid? 1946. 1950. ili 1961. Vaš odgovor je 50. 1950. Računate, završio se rat, pa onda tako nekako. Da, ovo bi trebalo da je moja oblast, ali eto, nisam sigurna oko ovoga. Da vidimo, ajte, pomoći će vam u karijeri. 61. Nismo pogodili. Odgovor tragača je... 1961. Dobro, manje više uopšte poznato. Nastavak, odmah dalje. Čekamo pitanje. Koja susedna prestonica leži na reci Dimbovici ili Dambovici? Sofija, Bukurešt, Budimpešta. Sad smo tu nagađali, kako vam zvuči, da li vuče više na... Budimpešta nije, a ovo mi zvuči kao neki, da kažem, slovenski naziv, pa sam zbog toga odlučila je Sofija. Bila sam u Sofiji, ne sjećam se da je bila neka reka poznata. U Bukureštu nisam bila, ne znam. Ajde da proverimo. Nismo bili u Bukureštu, pa zato. Nismo znali odgovor tragača, bio je. Nisam bio, ali iskreno ne znam, bio sam u Sofiji, ali ne znam da li u Sofiji ima reku uopšte, ima neku, ali ne znam. Ko bi sad to mogao da se seti? Ali nešto se ne sećam, pa zato rekao, ajde da... Da bude Bukurešt. Da. Mislim, pošto smo svi se složili da budim pa šta koja je na Dunavu nije. Dobro, Majo, ništa, nismo uspeli iz prva dva pokušaja. Idemo na treći pokušaj, treće pitanje. Šta su cisterciti? Katolički red? Izumrli zglavkari, podvodne pećine. Zaista ne znam. Cister kao neki otvori, kao neki... možda baš pećine? Pa... Cisterne. Možda, ali zaista ne želim da nagađam. Da vidimo da li smo baš tako loše sreće danas, pa sve neka pitanja koja ne znamo odgovor. Da vidimo. Katolički red. Ja nisam imao pojma, stvarno. Da vidimo kako se i da li se uopšte dobro u ovoj situaciji snašao tragač. Ja stvarno nisi čuo za cistercit? Ne. Cistercit. Da. Nismo čuli ni ja, ni naša takmičarka Maja. Majo, šteta, kratko smo igrali ovu drugu igru. Nažalost, ali dobro, tu smo da se igramo. Pozdravite majku kod kuće i neka vas natera još jedan put. Dajte da popravite utisak. Važi. Ja mislim da ni ovaj nije bio tako loš. Nije loš, nije loš u svakom slučaju. Dobro, ostao nam još jedan takmičar, to je Nemanja. Nemanja, od vašeg prvog predstavljanja u večerašnjem izdanju Kviza Potera prošlo je već ima tome. Da se podsjetimo. Po struci ste ekonomista. Po struci ekonomista, 27 godina, dolazim iz Rume. Iz Rume, jeste. I bavite se... Iz srca Srema, privatnim poslom u maloj porodičnoj firmi. Porodična firma. Tako je. Čime se bavite, slobodno? Ograde žica, pre svega žičane ograde svih vrsta. Pa da, čovjek kad se ogradi, nekako misli da je siguran, u stvari ogradio se od prirode, pa mu to zavisi gde je. Što kaže ona engleska poslovica, dobro ograda čini dobro komšiju. Dobro komšiju, tako je. Tako. Dobro, Nemanja, čime se još bavite ovako u slobodnom vremenu, neki hobi ili nešto?
čitam sve što mi padne pod ruku, volim da putujem, ne bi se reklo, ali volim također sve sportske aktivnosti. Mislite po liniji? Po liniji, da. Volite i... Volim i gurmanluk. Jeste. To bi se već reklo na prvi pogled. Dobro, dobro. Tako da... I sve ostale čari života. 100.000 dinara moramo da dopunimo nekako, da se izborimo. Vidimo koliko ćemo to zaraditi, a posle kako ćemo odbraniti. Nemanja Mihajlović, njegovo vreme počinje sada. Dovršite čuvenu rečenicu. Ja Tarzan, ti... Jane. Tačno. Sa kom kontinenta potiče antilopa Gnu? Afrika. Tačno. U kom veku je u Sjedinjenim Američkim Državama ukinuto ropstvo? Ropstvo u 19. Tačno. Kojom francuskom reču zove motorni čamac koji velikom brzinom klizi po vodi? Dalje. Gliser. Kako se zvao autor komedije Dundo Maroe? Dalje. Marin Držić. Za koji sport se kaže da je najvažnija sporedna stvar na svetu? Futbol. Tačno. Kako se u Ratovima zvezda zove robot koji ide u paru sa Artu Dituom? Dalje. Citripio. Koji sinonim za trotinet se može čuti u pesmi Tata, kupi mi auto? Tricikl. Romobil. Koliko prema poslovici batina ima krajeva? Dva. Tačno. Kako se jednom rečju nazivaju odštampana predavanja fakultetskog profesora? Skripte. Tačno. Ko je na svom oproštaju od igranja košarke ponovio čuvenu trojku iz Istambula? Paša Đorđević. Tačno. Ko je najveće grčko ostrvo iz grupe Jonskih ostrva? Krit. Kefalonija. Koja engleska slovena? Tako dalje i tako dalje. Kao i Maja, 70.000 dinara, 7 tačnih odgovora. Najvažnije je da mi to prenesemo u zajedničku kasu. Znači, sad tek dolazi ono važno. A vidjeli ste, raspoložen nam je danas tragač. Valjda se umorio do sada. Da, možda se i umorio. Da vidimo. Dobro večer, Nemanja. Dobro večer. Pravite ograde, žice i to. Tako je. Jel pravite onu žicu što se pušta struja kroz to? A, tu ne. Što? Samo ove, metalne tipa. Pa nije ni zato što ima ona za stoku što se pušta struja. Po želji vlasnika. Ja moram da poteram ovu našu poteru. Dakle, 70.000 dinara, neka stoji ovdje na tabli. Prvo da vidimo, pa onda da je spuštamo ili podižemo, kako kažem. Ako se okrenemo nizbrdo, jedan korak dalje od tragača, koliko ćete biti? Da, budući da niste dama, ne može ovako kao... Od toliko izdašno, 25. 25.000 ili korak bliže tragaču, onda će vam ponuditi... Isto tako, 250. 250. Nemanja, samo je Božidar tu za savjetovanje, a mogu i ja da pomognem. Kažite, Božidare. Imaš znanje, pokazao si osnovljene osvojene sumi. Dobro, Nemanja, pokazali ste tačno da imate znanje. Da li treba da se igrate sada da uzimate možda 250, u kasi 100.000, Božidar sam... S obzirom da smo došli ovdje da se zabavimo i da je emisija zabavnog tipa, kao što kolega kaže, prvobitni plan je bio da se ide na višu sumu, međutim, s obzirom da je Božidar sam, pre emisije smo imali određenu vrstu dogovora, tako da ipak, nažalost, srednja suma. Nažalost. A bili ste spremni da krenete? S obzirom da igra. Tako je. Kao i u životu sve ili ništa. Dobro, 70.000 dinara bit će možda u ovom trenutku dovoljno, važno je da pridružite uz onih 100, pa neka krene potera. Pet koraka do izlaza, samo pet tačnih odgovora. Samo. Ništa više. Neka krenu. U kojoj zemlji je nastao muzički pravac krautrock? U Francuskoj, Velikoj Britaniji ili u Zapadnoj Nemačkoj? Je li ovo došlo iz znanja? Negde je u glavi, nisam siguran. Tačan odgovor, da li je Zapadna Nemačka? Jeste. Oh, Nemanja, hvala vam što ste znali ovo. Odgovor tragača? Evo ovako. Prvo, to je jedan od mojih omiljenih pravaca u muzici, a nastao od reči kraut, koja na nemačkom znači kupus. Tako da to zapravo bi značilo kupus rock, jer su Nemce pogrdno zvali kupusari. I odatle to u stvari ide kraut rock. Jeste vi isto ovoliko znali? Kao da sam već čuo objašnjenje. Dobro. Dobro. Nastavak, sljedeće pitanje. Tikvasta puhara i trobojna pločarica su vrste otrovnih zmija, jestivih gljiva, biljaka, mesožderki. Jestive gljive. Nisam ljubitelj, ali i ovo je negde informacija u glavi. Međutim, odmah ćemo mi to proveriti. Dajte da vidimo odgovor.
apsolutno tačno, jeste li živa. I odgovor tragača je... Dobro. Očigledno su gljive sad, da li su jestive ili ne, to nisam znao, ali... Dobro je, što je takav odgovor. Jestive su barem jednom. Pa da, to svakako. Sada još tri tačna odgovora, za sada dobro napredujemo. U kojoj državi se nalazi dolina Neandertal, po kojoj je nazvan Neandertalac? U Nemačkoj, Ukrajini ili Francuskoj? U Francuskoj. Mislim da jeste. Ukrajina mislim da nije. Da, ne bi odgovaralo tom imenu. Vuče me negde na jug Evrope. Tu su i praistorijske pećine na severu Španije, tako da... Tu je negde. Sad ćemo mi odmah da saznamo i da to upamtimo. Ipak u Nemačkoj. Kako se ovde snašao tragač? Pa, logično. Idemo dalje. Koliko jedan kilometar ima milimetara? Hiljadu, milion ili milijardu? To je milion. Dobro, mislim da ne treba posebno da vas pitam za obrazloženje. Tako je, odgovor tačan i kakav je odgovor tragača? Milion. Čekamo još dva pitanja i dva tačna odgovora od Nemanje. Dakle, u kojoj zemlji se nalazi lednik Fedčenko, najduži lednik na svetu izvan polarnih regija? U Rusiji, Kazahstanu ili Tadžikistanu? Tadžikistan. Jeste, tamo su planine i nadmorske visine preko 4000 metara i tako dalje. Sad, lednik izvan polarnog kruga, izvan polarne regije, u stvari Rusija ima deo polarne regije. Kazahstan ne je mali opet. Kazahstan, koliko me sećam i služi, je poprilična ravnica. Ima deo koji je planinski. Brdovit, ali ne verujem da... Mislim da ste blizu tačnog odgovora, ali ja nisam siguran. Tu je negde, u tom regionu. Da vidimo. Bravo, Nemanja. Odgovor tragača je... Kazahstan. Geografija? Znam da sam, imao sam neke drugare koji su sve vremena išli tamo na skijanje, pa kao ima neka planina tamo. Čekajte, niste znali ovo? Ma kako, pa kako, pa da sam znao pritisno bi šta... Čekajte, ja ne mogu da verujem da ovo... Dešava se, umorio se, kažem. Već drugo pitanje. Ne, ne, nisam se umorio, nego kao mnogo geografije za moj ukus. A pa ne možemo ovako mi da igramo da čovjek ne zna ovo pitanje. Idemo na sledeće, možda i poslednje za Nemanju. Ko je napisao istorijski roman Taras Bulba? Mihajl Šolohov, Nikolaj Gogolj ili Taras Ševčenko? Imamo odgovor Nemanje, Nikolaj Gogolj. Da. Obrazloženje? Nisam siguran. Taras Ševčenko, koliko se sećam, on je Ukrajinac, ali mislim da je Rus pisao ovo. Šolohov je pisao nešto drugo. Tihidon. Tihidon. Gogolj, pročitao sam nekoliko dela. Pročitao sam je Tarasa Buljba, ali to je bilo u školsko doba, tako da... Gde je živeo Gogolj? U kom... Gde je živeo Gogolj? Oj, moj. Gde je rođen? Da budem iskren. U Ukrajini? Pa moguće. Znam da ukrajinske prezimena završavaju na O. Ne, nema veze, on je Rus, samo je iz Ukrajine. Pre svega da vidimo da li je odgovor tačan, pa ćemo raspravljati dalje. Konačno. Bravo. Hvala. Nemanja, bilo je dobro. Hvala. Bilo je dobro, skoro da vam čovjek kaže šteta što ne uzeste onu gornju svotu, mislim da bi prošao. Svakako. Pa, sad čini se tako. Još jedna igra pred nama, svakako. Imate još jednu igru, 170.000 dinara u zajedničkoj kasi, Božidar i Nemanja u finalnoj poteri. Čekamo završnicu. Dakle, finalna potera, dva takmičara Božidar i Nemanja u njihovoj kasi, 170.000 dinara. To sad treba da odbrane po poslednji put. Pošto vas je dvoje u finalu, imat ćete razliku u odnosu na samog tragača, na samom startu dva koraka ispred i dva minuta ispred sebe da ja pročitam što više pitanja i da znate odgovore, eto to je poenta. Koncentracija i bez brzanja, je li tako? Vreme za naše takmičare, onda neka krene sada. Kojim carstvom je vladao Petar Veliki?
Nemanja. Ruski. Tačno. Ko je napisao roman Charlie i fabrika čokolade? Nemanja. Dalje. Roald Dahl. Kako se zove grčka boginja lepote i čulne ljubavi? Božidar. Afrodit. Tačno. Koja je osnovna merna jedinica za jačinu električne struje? Božidar. Amper. Tačno. Kako se na slovo B naziva pesma venecijanskih gondolijera? Nemanja. Dalje. Barcarola. U kojoj državi se nalazi grad Celje? Božidar. Slovenija. Tačno. Pod kojim akronimom je poznata naša regulatorna agencija za elektronske komunikacije i poštanske usluge? Nemanja. Ratel. Tačno. Koja je vrsta reči za badava? Božidar. Dalje. Prilog. Koje je bilo izvorno gruzijsko prezime Josifa Staljina? Božidar. Džugošvili. Tačno. Koji je naš lokalni naziv za klasu reptila? Božidar. Mizrci. Tačno. Koje je 1958. godine dobio Ninovu nagradu za roman Ne tugu i bronzana stražo? Božidar. Branko Ćopić. Tačno. Koji grad je u naslovu Spielbergovog filma o olimpijskoj tragediji 1972. Božidar. Minhen. Tačno. Kojoj državi pripada ostrovo Tahiti? Nemanja. Dalje. Francuskoj. Ko je autor izvorne skulpture bacač diska koji su kasnije Božidar. Mnogi kopirali? Fidje. Miron. Šta prizivaju dodolske pesme? Nemanja. Kišu. Tačno. U kojoj saveznoj državi Nemačke se nalazi istorijski važan grad Regensburg? Nemanja. Baden-Württemberg. Bavarska. Koji je nadimak pevača Bijelog dugmeta Mladena Vojčića? Nemanja. FIFA. Tačno. Festival kakvog filma se kod nas skraćeno zove FAF? Nemanja. Autorskog. Tačno. Koja pevačica je donela Izraelu pobedu na pesmi Eurovizije 2018. Nemanja. Neti. Tačno. Koji francuski fudbaler je dao 13 golova na jednom svetskom prvenstvu? Božidar. Dalje. Žist Fontaine. Koji je autor i izvođač pesme Ej Salaši na severu Bačke? Nemanja. Zvonko Bogdan. Tačno. Ko je naslikao dvostruki autoportret dve Fride? Nemanja. Dalje. Frida Kahlo. Kako se zovu biljke pri čijem se klijanju javljaju dva kotiledona? Nemanja. Dalje. Dikotiledone. Koje su rase psi Pongo i Perdita u Disneyovom animiranom filmu? Nemanja. Dalmatinci. Tačno. Ko glumi spartanskog kralja Leonidu u filmu 300? 300. Ko glumi, nije važno sada, nismo stigli da odgovorimo. 17 koraka ispred. Dali ste 15 tačnih odgovora. Bili ste dobri. Zaista ste bili dobri. I malo duža pitanja dok sam ja pročitao Ratel, ali ste se setili Nemanja i toga. Ja bih bio zadovoljan na vašem mjestu, ma kako bilo kasnije u epilogu i da li vas stigao tragač ili ne. Dobri ste bili. Je li tako, Božidare? Pa, vidjet ćemo. Dakle, igrat ćete još. Kao što znate, imat ćete priliku za sve ono što tragač ne bude znao ili rekao dalje. Dakle, sada uvodimo igru posljednji put u ovom izdanju Kviza Pottera, našeg tragača. Dobro večer ponovo. Pošto naš tragač nema običaj da sluša kako odgovaraju takmičari u ovom finalnoj Potteri, ja ću samo da kažem da ovaj rezultat 17 koraka ispred su postigli, da su dosta znali, da je bilo puno pročitanih pitanja, baš i ne odražava realno stanje njihovog znanja. Moram da ih malo branim. Ali zgodno, 17 poena na 170.000. Kao da su se potrudili oko toga. Pa da. Dobro, uobičajeno pitanje za tragača, da li je ovo dostižno, jeste? Pa jeste, ovo je taman na ivici, ovo je, može se dobiti, može se izgubiti, mislim, da. Između 15 i 20 je tako, ovo ispod 15 se relativno lako stiže, a ovo iznad 20 nikako. Pitanje za tragača je i da li se osjeća dobro, da li je možda umoran, iscrpljen? Pa ako bi mogu da dremnem jedno 10 minuta, me sačekate, pa onda da... Znači, vidim ja, vrlo je pripremljen i vrlo je spreman. Dakle, kao i do sada, naš tragač će odgovarati na brza pitanja u vremenskom roku od 2 minuta, sve što ne bude znao. Zaustavljamo njegovo vreme i dajemo ponovo šansu ovom dvojcu, Božidaru i Nemanji, pa da se isprave, da se sete pravog odgovora i da vrate tragača koji korak unazad. Pa šta da kažemo, mislim da je situacija takva da više nema šta da odugovlačimo, nego da krenemo sa finalnom Potterom za tragača. Njegovo vreme neka počne sada. Koji je glavni grad Kolumbije? Bogota. Tačno. Kom umetničkom pravcu je pripadao slikar Pierre-Auguste Renoir? Impresionizmu. Tačno. Koja Gogoljeva priča je nazvana po glavnoj ulici u Petrogradu? Nevski prospekt. Tačno. Koju knjigu zna na pamet neko koga zovu Hafizom? Kuran. Tačno. I iz koje afričke ostrvske države je bila pjevačica Cezaria Evora? Zelenorrtska ostrva. Tačno. Šta nedostaje osobi koja boluje od vitiliga? Pigment. Tačno. Kako se zvao prvi svemirski brod sa ljudskom posadom? Vostok 1.
Tačno. Koja država se ranije zvala Ceylon? Šrilanka. Tačno. Kako se zvao srpski slikar, otac glumca Severina Bijelića? Jovan Bijelić. Tačno. U kom okeanu se nalaze ostrava Galapagos? U Pacifiku. Tačno. Koji nadimak je imala srpska pesnikinja Milica Stojadinović? Srpkinja. Tačno. Koliko na svetu ima država sa preko milijardu stanovnika? Kina, Indija, dve. Tačno. Kako se u grčkoj mitologiji nazivaju prvih 12 dece Urana i Geje? Titani. Tačno. Koji hemijski element je dobio ime po latinskom nazivu za Pariz? Lutecium. Tačno. Kako su se prezivali američki supružnici Julius i Ethel, koji su pogubljeni zbog odavanja tajni Sovjetima? Rosenberg. Tačno. Evropski deo koje države je poznat kao Istočna Trakija? Turske. Tačno. Koja Srpkinja je prva tenisarka rođena u 21. veku koja je osvojila VTA turnir u singlu? Žao mi je za vas, ali čerka Predraga Danilovića, Olga Danilović. I tu bismo, vidim, stigli do kraja. Kao što ste čuli, nismo imali ni šansu. Šta da radim? Sve je znao. Takva igra. Takva igra, tako Božidar. Pa nešto, Nemanja ga je već polako iscrpljivao u onoj drugoj igri i mislio sam da će se malo poremetiti, poljuljati, ali čvrst. Još da spavao onih 10 minuta. Zamislite da je odspavao. Ne, onda ne bi ništa znao. To bi me poremetio. Dakle, kao što ste vidjeli ovoga puta, tragač je uspio da stigne naš dvojac, Nemanju i Božidara, samo zato što mu, eto, oni nisu napravili veću razliku od 17 koraka, ali sve zajedno, svi smo dobro prošli, rekao bih tako, novo iskustvo za takmičare. Tragač, da ga ne uzimamo više u obzir, već standardno dobro zna. Dobro, zadovoljni? Zadovoljni. Nismo zaradili, ali zadovoljni. Novo iskustvo. Tako. Dobro, pridružite nam se ukratko za kraj, samo da kažem, i vidimo se sljedećim prilikom. Pozdrav svima.